I ćao svima, novi klip na kanalu. Danas igramo ponovo Minecraft preživljavanje. Kao što vidite. Danas ću praviti kuću. Znači ovdje imam potrebne materijale. Znači ništa nije bilo izvan epizode snimanje. Izvan epizode nije bilo ništa gradnje i tako. Niti želim. Zato što to mi je glupo. A i ne da mi se graditi van epizode. I sad pada mrak. Ja ću zaustaviti snimku dok ne svane dan. I evo nastavljamo. Slučajno mislila sam da smo počeli snimati, ali nismo. Tako da sam slučajno cijepila sada 4 drveta. Izvinjavam se zbog toga. Ja sada moram napraviti jednu lopatu da bih mogla da iskopam ovo i da lijepo napravim kuću. Treba mi 3, jedan u stvari mi treba. Evo ga, sada ću ja to na brzinu napraviti. Znači, ovako meni je jako zanimljivo da ja snimam. Mene ne zanima što vi ne gledate moje videoklipove, ali da ja mogu, znači, snimati. Ja volim snimati, meni je bitno da se ja zabavim. Meni nije bitno snimanje. Samo mi je bitno da se ja lijepo zabavim. Ta mene briga hoće neko gledati moje klipove ili ne. Meni je samo bitno. Ja se samo zabavim i to je to. Nećemo praviti baš veliku kuću. Zato što nemam živaca za to i ne da mi se. I nemojte mi više pisati u komentare popravi lag. Popravit ću. Rečeno je u prošloj epizodi. Pogledajte prošlu epizodu Minecrafta. 4. ovo je 5. Evo sad slučajno iskopa ovdje. I sad moram ovdje staviti. Ne! Joj. Evo ga, hvala Bogu. Evo ga. Znači, neće biti velika kuća kao što rekoh. Biće malena. Biće u visinu 4. Ne, dobro je. Kao što rekao, bit će malena kućica. A i ne da mi se praviti velika. Kasnije ću praviti veliku kuću. Je li ovo to? Jeste. I neka ovdje. Ček, aha. Ovdje, ok. Tako, evo. Ovo ću ovdje skloniti.
Znam da imam lopatu, ali sad ću ja to na brzinu. Eno je krava. Da, ljudi, krava. Vidim kravu dole. Kao što rekoh, mala kućica, ali za mene lijepa. I ovdje 2, znači tu će biti vrata. Kako uvijek, ovako uspijem postaviti 2? Ne, ovaj je 3, ma super. Što neće da se pokupi. Tako. Kako se znaš tako postaviti? Vidi. Joj. Ljudi, ako ne... Vidi ovo, izvinjavam se zbog ovoga, znači nešto mi miš u bagovu. Ne znam šta mu je. Ko će znat? Možda i popio malo. Ko će znat? What? Šta se ovo dešava? Svaki put postavim ovaj glupi blok drugačiji. Vidite ovo. Ja ne mogu vjerovati. Znači, već se ovdje patim 7 minuta da napravim kuću. Ne, dobro. Kao što rekoh, mala kućica. Kasnije ću ja proširivati. Kao što rekoh, nemam živaca sada da je pravim. Ovo će biti ovako. Ne veze, ovo će kasnije srušiti. Tako. Meni je dovoljno ovakva kuća mala. Da, što se sad neće postati 2. Ne. Dobro, stali smo na kraj. Tako. Sad idem naći. Čak pa ovo mogu odmah pretvoriti. Da dođemo stek. Ljudi, izvinjavam se zašto kratko snimam, znači samo mogu 10 minuta. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like i subscribe ako želite da nastavim dalje i mi se vidimo u sljedećem klipu.